Danas smo imali posetu ministra i pomoćnika ministra odbrane sa ciljem upoznavanja naše situacije trenutne poslovanja i novih projekata koje radimo za Ministarstvo odbrane. Mi smo jedina fabrika u cijeloj Srbiji, a možda i u Jugoslaviji bivšoj, koja ima toliko raznovrstan program gde možete i da vidite iza mene, znači od vazduhoplovstva, civilnog dela, kopnene vojske, mornarice, u svemu smo bili uključeni, znači što se tiče hidrolike i pneumatike. Konkretno smo dogovarali što se tiče nekih investicija, zatim uvođenje nekih naših proizvoda u vojsku za specijalne jedinice i MUP. Takođe smo razgovarali i o povećanju broja radnika da praktično popunim dve smene, što je vrlo dobro za naš kraj. O tome trebam da napravim analizu praktično da li mogu finansijski sve to da podnesem i da odradim. Tako da mislim da ćemo u narednom periodu imati sve te analize i elaborate i onda ćemo istupiti pred ministra i premijera sa tim zahtevima i ja mislim da ćemo to uspeti. Pokazali smo mu praktično halu gde on video da smo mnogo uradili na uslovima radnika, gde je video da smo odradili i mokre čvorove i halu i grejanje, sređivanje, znači ono što je elementarno za stvarno normalan rad radnika. Zatim naš proizvodni program, nove mašine koje rade i plus dole robu koju imamo trenutno u fabrici koja je spremna za isporuku.